S autoputom, dá to je. Ja sa sieťam, bol som prie... Rade, jedan tunel i saniruj neka klizišta, ali ja mislim da je to već pri kraju, da je polako. I kada će se bilo tako? Sofiji je gotov, odnosno do granice sa Sofijom, a očekuje se i do granice sa Bugarskom do Sofije. Sigurno, da. Mi pamtimo vremena kada su ljudi iz Srbije pravili pauzu. Da, to je bilo kao ta distanca da zajedno.